ako mene pitate da li lično mislim da ima još neko ko se sakriva iza takvog stava, ja mislim da ima, ali to nije moje da o tome govorim i da o tome pričam, tako da neka o tome govore neki drugi. Tako da uvek je lako pronaći, nađete jednu zemlju koja će da kaže ovog puta neću zato što mi se ne sviđa politika prema nestalim osobama. Drugi put ne sviđa mi se odnos prema Goce Delčevu. Treći put, govorimo o različitim partnerima, treći put zato što smo našli nedaleko od Elbasana polje marihuane. Znači, to možete uvek da uradite svakome. Tako da verujem da je uvek u pitanju jedna zemlja ili jedan od suseda, jedan od naših komšija. Mnogo sam ja dugo u politici, mnogo sam maturino, mnogo sam tih sastanaka bio da bih u to mogao da poverujem. Jer ja znam kako to funkcioniše, ja znam ko sve ima telefone, znate, imaju ih svi, pa okrenu telefon, brzo se takve stvari završavaju. A ovo sad, to kao pa ne mogu da ih ubede, pa ne znam šta sve to, ne znam šta bih rekao. Da li možete da nam pojasnite